klopi jednog kluba na prvom spratu, oko vas su vrata zapaljuju, svetlo se gube i zidovi se skupljaju. Rolite za inicijativu. Ćao svima, dakle, dobrodošli na GMing, odnosno Game Mastering 101, što je stari izraz da se kaže ono neke osnove Game Masteringa. Ovdje pored mene je Marina Vasić. Ja sam Vuk Nikolić. I mi ćemo malo da pričamo o tome kako da krenemo u Game Mastering. Sad ovako, dakle, prvo neka vam mala priča uvodna o FRP-u generalno. Dakle, šta je FRP? Ovako, pre svega, kao odakle to počinje? Kao mali svi smo stvarno, ne znam, igrali smo se rata ili, ne znam, muža i žene, porodice, šta god, šta god. I ja sam sigurno toga sam, tako da, u svakom slučaju. Stvar je bila da Play Pretend je nešto što je, odnosno igra pretvaranje, nešto što je deo bukvalno odrastanja, života, svega je ćeo. Mi recimo ovako preko vikenda smo cool GM-ovi, a inače ceo život se lažemo da smo korporativne ono, persone. Tako da, za neke od nas ono, roleplay postane život. Sve o svemu, stvar je u tome da neki od nas jednostavno nađu načina da nastave to da se igraju, dakle da se igramo onih igara, rata i pretvaranja i malo kasnije. E sad, to je ono što je FRP, otprilike za nas. Uče, kako si ti počeo da igraš? Pa ovako, za mene je, pravo da kažem, ne sećam se, neko je već imao knjigu u kraju i otprilike to vreme je bio aktualno još fazon Diablo 1, tako da to je bilo ancient times. Sve o svemu, stvar je bilo u tome što meni to zvučalo cool, ja sam se utložio na maštu i na smišljenje nekog fantastičnih svetova. I za mene bi D&D, to je tada od čega smo počeli, a generalno FRP, bio neka vrsta, da kažemo, eskapizma, kao što je za sve nas. Ja nisam nužno, niko od nas ne mora beže ono, ne znam, iz surove realnosti, da je sve, znam, ono, šta god smo nesreći roditelji bio, nego jednostavno samo nam treba odmor od svakodnevnice. Neki od nas su pisci, neki od nas vole da čitaju, neki od nas i dalje vole da se igraju, eto, na primjer, ja se tačno sećam kako je krenulo kod mene. Ja sam bila u osnovnoj školi i pred spavanje smo sestra i ja, da ne bismo odmah išli da spavamo, pošto se ujutro budimo za školu, jer što prije legnemo da spavamo, prećemo da se probudimo. Pa smo se igrali igre situacija, gde jedna od nas priča, postavlja situaciju, a druga odgovara kako bi ona reagovala u toj situaciji. To nije bilo pravila, nije bilo ne znam, tako definisano kao D&D, ali eto, to su neki početci. Kasnije je prosto prirodno D&D došao kao nastavak tih situacija i ja sam negde više vodila njih i negde sam se više našla kao DM, pa da volim da igram, naravno. Pa da, često ljudi postanu DM-ovi po onom principu da niko neće. Mada, u nekim situacijama to može da bude i može biti i dodatnih razloga za to. Jer još jedan razlog koga makar dakle, nas dvoje i još treći kolega koji nažalost je odsutan, ali je učestvovao u spremanju ove tribine, ono što mi volimo i među ostalog kod FRP-a je neka vrsta onog improva, dakle imamo kod neke glume i nekog showmanshipa, odnosno znaš, da pričamo pred masom, glupiramo se i ono, glumimo između ostalog. E sad, taj moment je samo mnogo veći u onom slučaju kad krenete da masterišete. I to je onaj moment, umjesto da glumim jednog lika, ja ću glumim sto likova. Tako da... Bottom line, i to ćemo da, o tome ćemo da govorimo mnogo, odnosno podsjećat ćemo vas mnogo. Cijela poenta game masterovanja nije try hard. Nije da sam mi pokušavamo da budemo ne znam ja šta, ili da znamo sva pravila, ili ne znam, savršeno postavimo scenu. Suština game masteringa i suština D&D-a je zapad. Isključivo zapad. E sad, kad smo to prošli, ajmo malo o game masteru, dungeon masteru, storyteller, šta je. Dakle, za početak, kao što smo rekli, to je u principu i dalje, na kraju dana, samo još jedan igrač u toj
Dakle, stvar je u tome što Game Master uvijek treba da razmisli o tome da je on više kao nekakva vrsta, da kažemo, voditelja ili moderatora, arbitra, nešto tako, pre nego pripovedač. U smislu, svakako deo napraviti priču je, naravno, veliki deo toga biti Game Master, ali je to stvar da je priča da je on samo jedan od osoba koji učestvuje u stvaranju priče, a ostale osobe su naravno igrači. Pretpostavljam da znate, ali evo za mlađe game mastere i mlađe igrače, htjeli smo samo da napravimo neku distinkciju između kampanje, sesije i graničnu stvari od sesije. Da. Dakle, u principu što se tiče, ovo su neke stvari kako se organizuje FRP. Dakle, ta organizacija može biti kao sesija, odnosno seansa, što je u principu jedno veče nečega, jedno veče igranja. Više takvih sesija, ako imamo recimo overarching priču koja se proteže kroz više sesija, kao učestvujete, kao da su to ono epizode serije, to bi se zvala nekakva kampanja. Ili on tura. Ako ćeš dodati za... Pa ne, zapravo mislim kampanja, da. Avantura je nešto finalno, znači jako veliki broj tih sesija, čak i ove za kampanje, da. Mi činili avanturu, tako da gradacijalno idemo od sesije, kampanje. Samo da kažem, dakle to avantura u principu, ono što može vezivati sve to je recimo da se to odnosi na iste likove sa kojima vaši igrači igraju. I interesantna stvar, postoji nešto što se zove one shot. To su praktično sesije koje počinju i završavaju, zato priča koja počinje i završava se za vreme jedne sesije. Mi ih zovemo i one instant. Sad još jedna stvar da kažem, dakle, pominjao sam arbitražu, odnosno, to smo rekli, nismo baš objasnili. Dakle, to znači da je Game Master pored, jel da, tog nekog vođenja priče, odnosno vođenja toka priče, između ostalog odgovoran i za pozivanje pravila. U smislu, svi sistemi imaju neke svoje veće pravile i sad to nije ona stvar da Game Master čak nužno mora da zna najbolje ta pravila, odnosno da ih zna sve. Jer imamo knjige, imamo PDF-o, imamo, ono, u krajem slučaju možemo sebi pisati podsjetnike, ali je ideja da Game Master samo ono kaže kada otprilike presudi šta bi trebalo da se testira u nekom trenutku, dakle koji skill se proverava, odnosno zašto se kockica baca za određene stvari. I sad, mislim, i to je nešto što otprilike se više stiče iskustvom, kad treba da se baca, kad šta treba da se baca i koliko treba biti. Kad smo kod podsjetnika, mislim, mi smo ovdje sad izložili neke stvari koje mi koristimo, o tome ćemo već i da pričamo malo više kasnije, ali dobro je da podsjetnike imate negdje ispred vas, tako da ne biste listali knjige od početka do kraja, tražili itd. Ja recimo ovdje imam DM sheet, to je možda DM screen, koji koristim opet kao podsjetnik. Ovo je prva edicija, i screena, koji je opet tu imao neke svoje podsjetnike, koje ja recimo u životu nisam koristila, zato što su bez podsjetnika. Ali ono što je dobro... Vidite kako je shiny. Da, jako je, ali ono što je dobro kod DM screena je da možete ovako da kačete neke svoje notove s druge strane i da tegnete sticky notes i tako stvari koje vama zapravo trebaju. Naravno svaki DM ima svoje notove, svaki DM odgovara nešto drugo, i nekome mogu možda da odgovara što piše unutar DM screena, nekome ne, tako da to sve zavisi od sukupnije. E sad, dakle... Do toga planiranje pripreme. Dakle, što se tiče tog vođenja, dakle moramo da napravimo ipak nekakav plan, nekakav vrstu pripreme, šta ćemo igrati, kako ćemo igrati i otprilike šta radimo. E sad, opet kada pričamo o pripremi, to je ona ideja da mi zapravo ne treba. To je onaj moment, nemojte biti pijac, dakle, budite više, da kažemo, više smišljite delove da smišljite jednu celinu. Ono što je potrebno je pre svega imati nekakvu ideju, neki početak, imati neki cilj te kampanje. E sad,
U okviru toga bit će jednostavno mnogo situacija, mnogo izbora koje će vaši igrači da naprave i da to će, može da odavlju potpuno neplanirane strane. Tako da je više ona neka ideja da tokom tog planiranja ne pravite to, kažem, jednu veliku priču sa hiljadu grananja, iako od ovde otići ovamo, ako od ovde upoznaće veštica, ako ovde dođu, iskopaće kompjuter iz trećeg doba ili šta već. Ne, jednostavno to samo gubit ćete previše vremena i izmučit ćete se, a na kraju to neće biti analogno, da kažemo, nekom dugačkom vremenu u samom igru. Uskoro, to je recimo samo u kojoj su i mladi dijelovi upadaju kad krenu da prave kampanju, kad krenu da prave sesiju. Inače, digresija, jedno od pravila spremanja sesije je da uvijek imate jednu sesiju više. Znači, ako igrači nastave da igraju ili hoće da igraju više, treba da imate malo više kontenta nego što je to planirano za to veće. E sad, kao što rekao, zamka u kojoj mnogi dijalovi upadaju je da krenu da spremaju sesiju, da krenu da spremaju grananja, šta ako, ne znam, moj mag uradi ovo, ili šta ako moj prist otkrije, ne znam, ja šta, pa, a šta ako pobiju sve NPC-eve koje smo planirali da pobiti i tako dalje. I na kraju se nađete posle 5 sati spremanja na istom mestu sa kojeg ste krenuli, a igrači treba da stignu za sat vremena. Tako da to je nešto što treba da se izbegava i kao što je rekao naš treći kolega koji nije da se sobom znava, ali on je recimo uporedio spremanje... On je uporedio spremanje sesije sa lovačkom večerju. To je bilo onako interesantno, kaže, znači treba da imamo početak, da se nađemo u 8 uveče kod konja. Znači treba nam mesto, treba nam vreme, treba nam circumstance. I cilj kao, ajde da se mladoženja lepo provede u poslednjoj noći s njim. Tako. E, onda smo, ne znam, smislili da idemo u striktiz bar. I okej, ići ćemo tako. Međutim, mladoženja ne želi da ide u striktiz bar, želi da ide na noćnu pijacu. Može. Šta god. Tako da treba brzo reagovati u toj situaciji, treba brzo promijeniti planove, treba improvizovati. Idemo na noćnu pijacu, ok, šta se dešava na noćnu pijacu? Gledamo Grnčariju, dobro, šta se dešava dalje? I tako, znači, GM koliko god da je pripremljen, mora da bude svestan toga da nikad nije pripremljen, nikad nije dovoljno pripremljen. I to nije nešto što treba da vas plaši, to je prosto tako. I treba da budete spremni na improvizaciju. I sad, tu je ono sad opet ono fakt, kako to vežbati, opet laka je stvar za nekoga koja vodi ono, ne znam, 150 sesija avanture ili šta već, pa kao ajde čovjek naviko da izmišlja i laže. E sad, s druge strane, šta raditi i za šako ste novi? E pa sad tu postoje neki trikovi kako da zapravo se izađete na kraj sa takvim stvarima, a to je da pripremate individualne likove, odnosno NPC-eve i... Da, i situacije, tako da, što se tiče samih likova, to je ono bilo da ćete napraviti nekakvu mrežu ili ćete napraviti neki grad koji će da ima svoje, ono, ne znam, svoje stanovnike, pa ćete imati, ne znam, ime i glavnu osobinu zakovača, ne znam, akcenat i, ne znam, ono, tipa neki skrpnu, ono, počeđi sa vladom za bibliotekare ili šta već i ono mračnu tajnu seoske učiteljice. Sve to je ono nešto što bukvalno možete napraviti u jednom nekom u nekoj Excel tabeli gde ćete imati, ne znam, otprilike jednu stvar da znate za sebe podsjetiti kako da igrate tog lika. Kako se zove i jedan to tko da mu date ime, prezime i to je to. Evo, ovo je jedan moj NPC, to je jedna korisna stvar, znači ako imate bitne NPC-eve, pravite im neke male NPC nisu nužno ovi šitovi koje mi koristimo za likove, to su mali šitovi na kojima pišu najosnovnije stvari. Znači, bitno da li, to jest bilo da li koristite, ne znam, ove analogne alate ili koristite digitalne, imajte neki šit koji je vezan samo s tog NPC-a. Međutim, ono što je bitno je da se ne vezujete previše za vašeg tipa NPC-a kome ste razmišljali 20 dana, koje je konačno ispao onako kako ste želeli da ispadne, nemojte da se vezujete, verujte, zato što toliko puta se desi da stavimo NPC-a pred igrače i očekujemo da će igrači
ali znači nikako nemojte da se vezujete za svoje. Evo recimo moment, to je isto ono moment kako možete da vratite, ne znam, priču na pravu stranu. Evo, imamo NPC-a koji je, ne znam, prodavac u misterioznoj radnji koja se pojavila tu i koji ima male artefakte koje niko se nikad svet nije vidio i naši igrači mogu da kažu, ne znam, a meni deluje sumnjivo malo, ne, ja ne mislim. I onda nađete neki drugi način, ako je on ono, ključan za priču, nađete drugi način da dođe tamo, ako nije, mislim, ključan u smislu da je bitan za to. Ali to je ono druga stvar koju ne biste možda trebali da radite, a to je da šta god kakav god izbor igrače da naprave, da je uvek isti ishod. Dakle, to ono, da oni moraju da se vrate u tu ono, prodavnicu ono, retkosti ili šta već, kažem, osim ako to nije baš onako ključna stvar koja vodi vašu kampanju. Side tracking je okej? Nekako, ima emocija. Znači, vraćanje vode na svoju prodavnicu je okej, donekle, ali nije okej ako se to dešava stalno. Cijela pojenta je da je D&D sandbox, D&D nije linearna priča. Ne sad kažem, možete uvek da vedete tu vodu u svoju vodenicu, možete da vratite te misijeve, da nekim zaobilaznim putem učinite da igrači dođu do te stvari koje ste vi zamislili, situacija nikad nije bitno, ali da redite to ne bude baš očigledno. Nemojte da igrače provale to, jer kao što rekao, da je to opet uvek igrače ako ništa, jedan deo dobre zabave je da igrači imaju iluziju izbora, čak i ako je nemaju. E sad, samo još jednu stvar da pominjem za likove, dakle, to je ono što je Marina rekla, dakle, da se ne vezujete za njih, ali isto tako, likovi jednom kada su ubačeni u priču, oni imaju svoj život. U smislu mogu biti, kao što mogu biti izignorisani, tako nekom ono lika, ono na njegovu prljavi hobo pored puta, koje igrači se mogu zakačiti za njega i odjednom tom igraju tom liku će trebati i backstory, i motivacije i tako to. Tako da, kažem, jednostavno i likovi sami mogu nadrasti ono zašto ste ih planirali. Tako da, to je još jedna stvar na koju morate biti spremni. Sara, objasnite mi. Drugi trik za prevazilaženje te stvari kao za pravimo priču, opet ne gubimo previše vremena, je da pravimo situaciju. Šta bi bila situacija? Evo recimo ovako, mi imamo ulaz u labirint. I mi ćemo sad da kažemo, okej, to je neki film ulaz u labirint, ispred toga u tom labirintu se nalazi ono, MacGuffin, Red Herring of Wonders, i u tom i vrata labirinta su zaključane. To su ono visoke rešetke, zidovi su dosta visoki, ne znate šta, da li možete se popnete preko njih ili ne možete, po zidovima je kukuzavica, na podu je neki oštećeni mozaik koji možda je nekad imao smisla, ali mislite da previše kamenja fali, i pored ulaza se nalazi nekakva fontana koja i dalje, ono koliko vas se čini, pušta bistru. I vi ste postavili situaciju. E sad, ono što vi treba da znate je, naravno, razrešenje se. I sad, kao vi možete da kažete, ok, sebi u glavi, naravno, postoje dva načina kako vam omogući labirint. Jedan način je, fizički će razbiti kameru, drugi način je, ako se popuču da se penje u spuzavicu, mogu da primete, ne znam, neku kamen koji je malo drugačiji od ostalih i kad se pritisne, on otvara vrata. Međutim, to vaši igrači ne znaju, oni će da ispitaju svaku od ovih stvari, u smislu, ne znam, možda će neki ono varvarni lik teti odmah da razbija, a ovo će mu reći nemoj da razbijaš i silu, šta ako je magično, šta ako nije. Možda će mag tati da proučava mozaiku, pokuša da nađe stvari. Da, ili će druid da komunicira sa, ne znam, tufom vode iz fontane ili šta već. Mislim, na kraju, to je poenta što oni tu u ovoj jednoj prostoj sceni, koja je nama trebalo oko pola minuta da je smisleno, zapravo se može da se sad ono, da bude pola sata ili čak više roleplaya. Jer to je još jedan moment, tu vi bacite problem igračima i igrači će među sobom otprilike da zapravo igraju. Dakle, to je ono što GM-ovi nikada ne trebalo da rade, to je da pričaju više od igrača. Vi postavite, jer za početak ti će biti 3, 5, 4, šta već, a vas na GM je samo jedan. I samim tim, kad bacate situaciju, vi igračima bacate loptu i oni između sebe prvo roleplayuju, ako ne roleplayuju, rešavaju tu situaciju. Da,
nemojte previše da objašnjavate, nemojte previše da se uključite u to sve, ali opet postavljate situaciju, gledajte da je tako postavljena da svako od igrača sa svojim skillsetom može na neki način da doprinese. Ili da doprinese, ili kad ili mu dozvolite da koristi svoj skillset. Znači, nikad nemojte da ih ograničavate, da ne mogu da se nešto. Da, jer to je to što, ne znam, će mada gledati u taj ono, mozaik želiti da reši, bacit će svoj ono arkanski bor ili tako nešto i on će samo dobiti odgovor, ok, to ne radi ništa, to je uz ukris, ali sve jedno on treba da provede. E sad, tu dolazimo dalje još jedan moment što se tiče pripreme, to su, da kažemo, ambijent i atmosfere. E sad, tu je ono, postoje mnogo stvari, dakle za početak uvek mogu, da kažemo, imamo dve stupe. Imamo Theater of the Mind i imamo minijaturi pomagala. Theater of the Mind je nešto s čime smo, dakle smo svi krenuli. Znači, mislim, ne znam za vas, da li smo uopće krenuli ili ali ste igrali tako ili niste, ali ja pričam iz ličnog iskustva. U srednjoj školi, kad smo imali samo jedan ilegalni PDF ovaj Dungeons & Dragonsa, tamo od 2000 i neke brane, praktično nismo imali ništa od problema. Nismo imali mape, nismo imali metove po kojima može da se crta, imali smo jedan set kockica, nismo imali Lego, jer smo sromašni ali trudili smo se da kao DM-ovi što bolje opišemo situaciju, tako da svi naši igrači mogu to da zamisle. Takođe, ne mora samo da znači da koristimo Theater of the Mind zato što smo sromašni, ne. Neki DM-ovi zapravo mnogo više, mnogo su deskriptivni, mnogo više vole da objašnjavaju nego da zapravo postavljaju scenu. S druge strane imamo ljude koji idu toliko daleko da prave ne samo, da donose ne samo figurice na sešane, nego donose i strukturalne modele. To možete da vidite tamo u velikoj sali, ima ogromni strukturni model tipa Warhammera, dakle nekog hrama ili tako nešto. To rade i D&D igrači i neki dijelovi vole da sve imaju grafički prikazano. Evo, na primjer, šta smo mi radili? Ja sam ovde stavila mice koje su preživele godine i godine i zapravo preživele su od mojeg prvog, od moje prve igre, na koje smo samo pisali brojeve, tako da znamo ko gde stoji. Ono što mi predlažemo, ako volite Theater of the Mind, da nemojte samo da se oslanjate na Theater of the Mind kad pravite kontakt, odnosno pravite velike borbene scene. Jako je bitno da, posebno u D&D-u, da vidite kako je kompozicioniran i koliko od prilike mesta ima gde se nalaze da ne zakače svoje, takozvani friendly fire, ali gledajte da na taj način pomognete igračima da se orijentiš u prostoru. Sve ostalo moguće je uraditi, odnosno moguće je zamisliti. Još jedna stvar koja je bitna, ako nemate propove i tako dalje, uvek možete da nađete slike bitnih NPC-eva, bitnih PC-eva, uvek je lepo da pokažete svojim igračima kako neko izgleda, neko bitno, naravno ne onaj krčmar ili onaj hobobore puta, ali neki bitni NPC-evi, dobro je imati sliku za njih, jer to dočara. Isto to, mislim, treba igrače, da kažemo, podsveći, da nađu, ako isto nemaju minijature ili ne žele ili šta već, da možda nađu svoju sliku, to je sliku svog lika ili otprilike kako njihov lik izgleda, dakle, internet je pun tih stvari, ono, od DeviantArta do ono, bilo čega, mislim, prosto Google-a, uvek se može naći nešto što bi odgovaralo liku kakvom igraju. Samo credit the artist, always. Znači, uvek stavite ime, ko je to radio. Dobit će exposure. Dobit će exposure, možda malo indie grup. Nema veze, uvek je lepo to naznačiti. Takođe, ako imate umetnike u vašoj grupi, oni mogu da crtaju, to je isto jako lepa stvar. Takođe, još jedna stvar, mi recimo koristimo sveće za neke sessione. Evo baš upravo sad igramo Feywild, pa sam ja našla neku sveću koja ima onako miris bora, pa to opet dočarava celoj sceni i tako dalje. Još jedna bitna stvar je muzika i muzički efekti. To uvek možete da koristite, znači bilo da koristite YouTube i nađete ono, ne znam, pesme koje odgovaraju
Prozor of Music. Ili koristite Sirenscape koji je sjajan, u kojem možete da pravite, ne znam da znate za njega, ali potražite. Ovi nisu mi platili majke mi. Ali je super tool gde možete da napravite sobstvene efekte, zvučne efekte. Ne nužno muzika, ali možete da napravite, ne znam, zvuk pesanje oluje ili zvuk zavijanja vukova u šumi ili šuštanja lišća i tako dalje. Verujte, to stvarno doprinosi jednoj sceni i gradi neku tenziju, naravno u zavisnosti od toga kakva je scena. Ili kad čujete neku borbenu muziku iz Vičera ili ne znam, Kona, i pustite i krenete u kombat, definitivno pravi razlog. Dobro, i sad, na kraju, ja mislim, to je vrlo sljedeće pa malo. Da, mislim da sad treba da pričamo o igračima. Da. To je najkompleksniji deo. Da, dakle to. Ne možeš s njima, ne možeš bez njih. Tako da, po istraživanju instituta Lomonosova u Rusiji, otkriveno je da postoje zapravo 6 tipova igrača. Sada ćemo malo da pričamo o svakom od njih. Za početak postoji power player, odnosno mačkin. To je igrač koji hoće sve i može sve i hoće da ima sve skillove, magične iteme, nemagične iteme, konja, kuću, ne znam, ženu, sve. Muža, žena i muža. U svakom slučaju, pojente, to su jednostavno igrači koji otud termin mančkinisati, odnosno, to je bukvalno to, hoćeš da se bukvalno, sad bi iskoristio politički nekorektno reći, tako da neću, ali hoćete da radite nešto, tako da dobijete što više stvari, u smislu, ne znam, bukvalno samo pokušate da iskančite iz svake situacije nekakvu nagradu. I takvi igrači imaju, sad naravno, svi ovi tipovi igrača imaju svoje dobre i svoje loše strane, i naravno pričat ćemo o tome. Tako da za ovog konkretnog igrača dobra stvar je to što ipak on je neko ko vuče partiju napred. Dakle, on možda ima, da kažemo, pogrešne ideje u glavi, ali ono, u smislu, dobit ću mač plus 16, ali s druge strane on će hteti da vidi šta, kako se ulazi u taj labirint i on će pokušavati 6 različitih metoda. Jednostavno trudit će se, učit će, aktivirat će družinu. Ako neko drugi provali kako se ulazi u taj labirint, on neće biti baš sreće. To jeste, to kažem, njegova, kažem, da, loša strana je to što jednostavno želi previše. Dakle, i uvijek će želiti nagrade, i uvijek kao da će stalno tražiti nekakvu gratifikaciju u frpi. Sljedeći je moj frpi. Dakle, to je min-maxer, odnosno to je ono, živi za fight. E sad, to su ono glavni likovi koji gledaju onako pravila, prave ono ko, oni, to je stvar što oni se jednostavno na nekom drugom nivou uvuku u ceo farb. Oni to i dalje malo gledaju kao igricu i onda gledaju napravi lika koji će da ono ima ono neku nenormalnu snagu, a ovaj kako se zove, a tipa ne znam, neće imati harizmu ili neće imati istanak, inteligenciju, ali tehnički on želi da mu svi statovi budu savršeni, a ako nisu svi statovi savršeni, onda će da nađe 50 knjiga iz kojih će da izvuče najbolju multiklasu i onda će da to savršeno iskombinuje, tako da uvijek vlada kombatom i da je sve savršeno i tako. I da, mislim, ja sam sad pominjao, to je ono kao neka snaga, dakle, to ne mora nužno biti lik koji je varvarin ili fajter ili šta već, ili ubica, to može isto tako biti mag koji je ono, dakle, lik koji je ono proveo 20 svojih godina u nekom zamku učeći magije da bi samo ono spaljivao pogled. Tako da, mislim, može i tako da se opre. E sad, dobra stvar je u tome sa tim likovima što oni će zapravo znati šta da rade u fajtu. Oni će imati ideju kako da izvuku, da kažemo, ceo parti iz nečega što može izgledati kao bezizlazna situacija. Loša stvar je što... To je saksija. Da. Van borbe je potpuno beskoristan, roleplay mu nije u velikom i visokom nivou i možda će mu biti dosadno kad dođemo do roleplay momenta. Sedat će sa strane i gledat će mobilni ili prosto neće da obraća pažnju,
ali će da se osloni na ostale igrače da, da makar, povuku taj deo. Makar ti igrači, bez obzira sve, retko kada zapravo troluju, retko kada smetaju. Tako da oni žele to da se igraju, jednostavno ono, njih zanimaju šta je.